Pozdrav svima, dragi ljudi. Koliko ste zadovoljni svojim uspesima? Koliko ste zadovoljni ostvarenim ciljevima? Koliko ste spremni da kažete dosta je ili koliko ipak kažete ne, nije dovoljno, treba još i ovo i ovo i ovo, moram još i ovo da uradim da bi to bilo savršeno? Koliko često budete zadovoljni svojim rezultatima, a koliko često u stvari budete nezadovoljni jer niste postigli savršenstvo? Upravo to je odlika onih koji su perfekcionisti. Perfekcionisti su ljudi koji ostvaruju zaista neke vrhunske rezultate u određenim momentima svog života. Oni mogu da postignu i da ostvare sve do detalja, da sve funkcioniše na najsavršeniji mogući način. Međutim, isto tako u tom jednom perfekcionizmu možemo i da se izgubimo. Šta to znači? To znači da možemo da uđemo u fazu u kojoj nikada nije dovoljno, nikada nismo zadovoljni i jednostavno ogroman pritisak pred sebe postavljamo da stvorimo nešto što će da bude savršeno. Za perfekcioniste postoji savršena ljubav, postoje savršeni poslovi, postoje savršene financije, ali su teško dostižne. I zato kada uđu u vezu sa nekim, ta osoba s kojom uđu u vezu mora da bude nekako savršena, mora da odgovara po svim mogućim standardima koje su oni pre toga postavili vezano za tu osobu. Kada su na određenom radnom mestu, sve mora da funkcioniše, sve mora da radi kao sad. Svi ljudi s kojima funkcionišu i svi ljudi s kojima rade moraju da budu isto tako precizni, vrlo detaljni. Inače, ukoliko to nije tako, oni se ne osjećaju dobro, osjećaju se loše i veoma im je teško da taj svoj perfekcionizam izvedu do kraja. Onda pronalaze neke nove načine da sebe dodatno forsiraju kako bi postigli upravo taj nivo savršenstva. Ali ono što je veoma važno da shvatimo kada smo u poziciji, možda ste upravo vi perfekcionista, a možda imate oko sebe ljude koji jednostavno nikad nisu zadovoljni onim što su postigli i uvek misle da može bolje. I to su ljudi koje kada pitate kako je, uvek može bolje. I istina jeste da uvek može bolje i da ne može uvek bolje, ne bismo imali razloga da idemo kroz ovaj život i da napredujemo. Ali ukoliko ne možemo da budemo zadovoljni onim što jeste, bit će veoma teško na tom putu dostizanja savršenstva. Šta to tačno u prevodu znači? Ko su ljudi koji su izuzetno veliki perfekcionisti? Ko su ti ljudi koji neprestano traže dlaku u jajetu? To su upravo ljudi koji su navikli da funkcionišu iz jednog drugačijeg sistema, ali opet i sistema koji je svima nama negde isto tako blizak u nekom barem segmentu, ali kod njih je poprimio velike razmere. A to su ljudi koji su izuzetno u svom životu bili kritikovani. I jednostavno nikad nije bilo dovoljno dobro ono što su postizali. I uvek se očekivalo više od njih. I taj neprestani pritisak koji su osjećali od strane onih koji su ih okruživali je bio takav da ih je uvek gonio napred da idu i da dostižu neko novo savršenstvo. Ali šta je problematično u toj situaciji? Nije problem u tome da dostignemo neki vrhunski nivo. To je divno da dostignemo vrhunski nivo u bilo čemu. Ali suština je kada dođu do tog nivoa, oni shvate u stvari da to nije to. Oni traže nešto potpuno novo kako bi sebe dalje forsirali i kako bi održali to svoje duboko unutarnje uverenje da nije dovoljno. To jest da oni nisu sami po sebi dovoljno dobri i da je potrebno da urade još mnogo toga kako bi tu savršenu sliku sebe mogli da predstave svetu. Ali čekajući to savršenstvo i ganjajući to savršenstvo, često budu umorni. Ljudi koji su perfekcionisti sa tačke veze uma i tela, koja je jedna opet sama po sebi velika i druga tema, sa tog polazišta ljudi koji su perfekcionisti imaju često problema sa glavoboljom, sa velikim i snažnim migrenama. To su ljudi koji žive iz pozicije da mnogo toga moraju,
da mnogo toga moraju, da moraju da dovedu stvari do savršenstva, da moraju da postave stvari na jedan drugi, na jedan mnogo viši nivo. U toj neprestanoj trci sa životom oni u stvari igraju jednu drugu igru, a to je da jednostavno njihov standard mora da bude viši u odnosu na standarde drugih i da moraju da budu bolji u odnosu na druge. I često je u toj igri upleten taj ego, ne često, nego uvek je upleten taj ego, a u knjizi Svojoj jači od bola sam izneo tu jednu osnovnu ideju koju ego ima, a to je da ne nađe to što traži. Ego je neprestano u potrazi za nekim novim odgovorima, za nečim novim, za nečim drugačijim. Kad dođe do toga, on nije zadovoljan. On onda nalazi mane tome što je stvorio, tome što je kreirao i onda kreće u novu potragu, jer nikada nije dovoljno dobro. Prema tome, ukoliko se nosite sami sa perfekcionizmom, razmislite kako biste mogli da malo više uživate u onome što jeste sada. Dokle ćete tražiti savršene uslove? Po čijim standardima nije dovoljno dobro? I da li možete da postavite jedan novi standard u svom životu, a to da bude standard vaše duše, standard vašeg bića, standard vašeg mira? Da li možete taj standard da postavite? Da jednostavno na trenutak bar kažete sebi, iako ima još mnogo toga što možete da uradite, da kažete, ali za ovu fazu ovo je fantastično, ovo je više nego dovoljno. Da malo uživam u toj fazi, pa da onda krenem na onu drugu. Jer u perfekcionizmu postoji nešto što je veoma zanimljivo, a to je neprestana trka za postizanjem novih savršenih rezultata. I u toj trci jednostavno ni ne stignemo ni da odmorimo, ne stignemo ni da se presaberemo, ne stignemo ni da na trenutak udahnemo benefit nekog uspeha, jer uspeh suštinski nikad nije dostignut. Prema tome, uživajte u fazama svog putovanja do određenog cilja. Postavite pred sebe visoke standarde i idite ka njima, ali osvestite sva dostignuća dok koji ste došli. Nemojte neprestano biti u moranju. Suštinski u životu ništa ne mora, a sve može. Prema tome, možete da postignete mnogo toga, ali uradite to na jedan način da zadovoljite i neke svoje unutarnje potrebe. Niste više ono malo dete koje mora mnogo toga da bi zaslužilo ljubav, da bi zaslužilo poštovanje, da bi moglo da napreduje, da bi moglo da dobije neke stvari u svom životu. Vi ste sada ta osoba. Vi više niste to dete. I vi ste sada odgovorni za to dete u sebi. Da mu vi sada pružite upravo ono što mu je potrebno. A šta je tom detetu unutar vas potrebno? Upravo sve ono što mu je bilo uskraćeno, a to je da mu neko kaže, ej, pa dovoljan si već ovakav kakav jesti. Ej, ali volimo te bez obzira na sve. Ej, tu smo za tebe. Ej, divan si takav kakav jesi ili divna si takva kakva jesi. Prema tome, dajte malo tog podsticaja i te podrške sebi. Ne jurite savršenstvo, jer ga suštinski nikada nećete dostići. Prema tome, krenite da vežbate zadovoljstvo i na nekim usputnim stepenicama do tog nekog konačnog, velikog svog uspeha. Uživajte na tim stepenicama, budite blagi prema sebi u tom procesu i znajte da imate kapacitet za veća dostignuća, ali nikada ih nećete dostići ukoliko ne počnete da uživate i u onim manjim. Prema tome, razmišljajte o sebi i svom životu na jedan drugačiji način. Pružite sebi ono što vam je potrebno i oslobodite se te kritike na koju ste navikli dok ste bili dete. Vi danas ne morate da kritikujete tu osobu kakva ste. Danas ste najsavršeniji mogući i ne treba da jurite savršenstvo. Divni ste takvi kakvi jeste, sposobni ste za mnogo toga, ali da biste dostigli bilo šta, potrebno je da prihvatite ono što sada već jeste. Veliki pozdrav od mene, vidimo se ponovo za nedelju dana. Ukoliko niste još uvek to uradili, prijavite se besplatno na ovaj moj YouTube kanal i svake nedelje ćete dobijati po jedan novi video, po jednu novu inspiraciju i motivaciju. Ćao!